Pošto i posle meseca i po dana odnosa, vam si lupo posle 5 godina isto kao... Ti nisi normalan, druže. Jeli? Jel... Čekaj. Super, nas u njero vozim 200 na sat. Stereo bol, jes. Bre, sam uvešao. Užas, bre, užas, živi, bre, još čovjek. Još tu, nešto... I onda ju svemu tome kaže, ajde te jebam, golubec. Ti stera bez. I sakrio dušu. Rekla mi Alex. I sakrio tuš ispod Bruno Marsa. Čovjek nije tačan. Čovjek mu nije dobro, razumeš. Čovjek nije normalno. Kaže si, kaže, neću odam tuš. Znači, katastrofa, vidi katastrofa. I onda kaže, ajde da te jebem, da izbaci bes. On čovjek agresivan, agresiju ima, bre, 100% u sebi, vidiš ti. Ja sam ga sinoć zato i pitao, druže, jesu tebe negde zapostavljali, ostavljali, maltretirali, šta su radili s tobom, druže? Nisu ništa, znam, ali je on šano dur. Devojka se prestravila, sinoć. Prestravila se. Kad si mi vidio, pošto je ovako sedim. Ovako. Prestravila se, bre, šta je s vama? Nakazila se, usrala. Razumeš, prvo što ne sme ništa da kaže, ništa, šta god da mu kaže, on će tako da reaguje. Drugo, što veze s mozgom, nemaju reakcije njegove, kao ti lupo zbog... Druže, ti onda zbog svega lupaš, a prijatelje i porodicu nabio na kurac za sekund. A sad ti odgovara da budeš žrtva od Aleksandre Nikolić. Ej, verujte mi, samo je to. Sad mu odgovara da budeš žrtva od Aleks. Razumeš? Očigledno da ima neki problem da svu pažu privuče na sebe, pa da... Ne, da privuče 50.000 evra na sebe, ja da ti kažem. Da ti ja kažem, da privuče 50.000 evra na sebe, lepo da ode u šepak da pravi ogradu. Samo on misli, vidi, svaki put kad Dalila dokaže svoju ljubav prema Filipu, tipa kao sinoć, on napravi takvu sranju. Meni mala Milica kaže ovdje u prolazu. Ovako, ja izlazim iz diskoteke, ona se vraća i Milica se ovako nasmeje. Sama bila, što ona jednom kad je sama priča. Kaže meni, kad god je Dalila duže od 5 dana sama, pravi iste frke. Pa i ti si videla reklame matora u garderoberu, sve. Da sve vreme gleda u Dalilu i kad je počela da plače zbog cara i car preko puta nje, on je krenuo da lomi. Pa da. Aleks, dajte ja što je kada iđe fram. Pa on onda koristi Aleksandru u te svrhe, razumeš? A ona devojka ne sme ništa da kaže. Devojka ne sme ništa da kaže, da on ne bi tako reagovao, druže. To mi rekla. To mi rekla, samo ću. Rekla mi. Kaže, Marko, ja se plašim, ja ne smem ništa da kažem. Sinoć. E, znaš šta? A sinoć u ovoj bre pušioni. Sinoć u pušioni, ona ti, kako se zove... Sinoć, on je u pušioni i on, kako se zove, kao... Kaže kao, ne mogu ja da budem ja, ne mogu ja ovo, ne mogu ja ono. Ne mogu ja da budem ja, kao kad kažem, kao odmah cmizdre, kad kažem iskreno za rešićku da mi je neće nešto srce ni organizam, ni ništa i da me boli kurac za njim. Inače, kao, ja sam monstrum, odmah se plače, kao odmah me optužuju posle toga za morbidne. Odmah me posle toga optužuju kao za morbidne stvari. Ja ispadam govnar, ja ispadam ovo, ja ispadam... Ja kažem, pa ako si govnar, ustaneš i kažeš ja sam govnar, boli me kurac što ispadam. Šta te boli kurat, šta ispada? Jer, kažem, ti previše razmišljaš o realitiju, što mnogo govori o njegovom ponašanju. Ne razumeš i glumatanju žrtve. On priča o realitiju, fazon, ovo ispada ovako, ono ispada. Kad se ovaj klip ovako montira, kad se onaj klip onako montira. Druže, nisi ti prvi producent, ni niko živi. Druže, ti izdobio pare da ti budeš ti, a ne nešto drugo. Razumeš li me? Ti izdobio pare da ti budeš ti, nisi ti dobio pare da ti budeš producent ovde. Ili režiser. Nego je njega to, on je opsednut reality, druže. Opsednut. Ne možeš ti reagovati za Aleksandru Nikolić posle meseci po dana i za Dalilu posle 5 godina. Znači, nekog nisi voleo. To jest, nisi nikog. A? Pa da, ali šta onda držiš devojku u zabludi, tu vučeš je za nos, se zaljubi pa je zajebavaš tuda.
Pa sad malo ovako, da izvrneš vas iz sve odjevu. U smislu, znaš, kao, nema više osvanac. Mora nam neko biti. Ej, si živa! Nemoj da me zajebam, šti rokaš, lomiš ga. Posle mjeseci po dan. Druge, druže, djevojka se prenerazila, ono su usrala, Aleksandri nije dobro bilo. Još je zove, još posle svega to, usred svega toga, kad sam ga ja zamoto, ja sam ga samo zamoto, ono, ogrbotine bogate. Ovaj, usred svega toga, on joj kaže kako će da je jebe. A sećate se priče kako on poštuje Dalilu, nisu hteli da se seks vidi. Da. On devojci kaže, aj da te jebem. I ona, ona sinoć sela u pušionu ovako, ovako sela u pušionu, dok on i ja pričamo i ovako gleda u jednu tačku. Usrala se, usrala se. A on kaže, a ona sve to kaže, e, ako je tako, sad ćeš da vidiš. Šta god ja kažem, ću ti dole sedi. Ima da pričam, boli me kurac za tvoje face, za ovo, za ono. On hoće da priča o Dalili i Filipu, on hoće da im baca koske, da se oni svađaju. Da. I sad njega nervira što ona slaže facu i ona je žrtva u njihovom odnosu, to je očigledno. Razumeš li me? E, a njemu to ne odgovara da bude dželat, nego žrtva. Neće uzeti 50.000 evra. Pa mogu je biti što. A? Pa mogu je biti što. Pa. Pa nije ovo podrum da se dogovaraš po tajnim sobama, šta da radiš. Se čudiš te dobio tu, da kaže, pa što je neko dlaka z glave palo? Budala, premani me, budala. Šta je, kaže, neko dlaka z glave palo? Čovjek nije normalan. Ovaj, znači, katastrofa, katastrofa. Užas, užas, kakvo je to upono. Znaš, i onda sinoć odjednom pre, ti prebačaj od lomljenja stakla, tebi stiže kurac da jebeš. I zoveš devojku da je puniš po WC-ima i kriješ tuševe od drugih, za drugara. Druže, da me sprdaš ko koga ovde zajebam. Ja ih pitao, ja mu rekao, ti imaš neku tehniku za lomljenje stakala 100%. Ja jednom da sam udario garant bi neku arteriju i sekao, crko bi na mestu ovde. Ti 100% imaš neku tehniku za lomljenje ovih stakala. Znači, posle 2 minuta se ti jebeš, druže. I tebe je Viki Turbo došla, ili? A? Samo njemu i tebi. Svima. Šta sam imao? Pa ja otiš ne razli šta sam jela, nekaš. Šta sam imao? Ja imam sljedećeg meseca. Samo tebi došla. Ali ne za ove stvari. Tužba? Da. Hajde da iscedimo, Jocka. Da se ome. Ja imam sljedećeg, ali ono što sam već bio, samo nastavak. Meni pi, ja sam moram se stizašao. Pa sa advokatom moram da, oko moje. Čuvaj mi to. Oko mog suđenja samo. E, čuvaj mi to. Da, da. To je sa onom budalom tamo, neću pričam o njoj. Što sam prošli put bio, samo nastavak sad, verovatno završena reč. Ma odeš lepo tamo, daš izjavu. Ovaj, ajde bre, beži tamo, kao. Izlomiš ovde, izgrebeš se, ono ništa nije, ono grebotine. Ništa o grebotine. I kažeš, i usred svega toga kažeš, devojci, ajde da te jebem. Ali ajde da te jebem, druže. Ne kažeš, ajde da se okupamo, ajmo ovo. Šta ti je, bre? Šta je s tobom, bre? Još sinoć prebaci, kaže, jebaću ja svima majku, ja ću ovo. Ne mogu ja. Kao, ne mogu ja da budem ja. Ne može onda, šta mi kaže, boli kurac, šta ja treba ovde, budem zahvalan svima, kao što su me... On i dalje nema prostor u glavi da treba da bude zahvalan ljudima koji su mu pomogli u životu. Zato tako nije imao prostor zahvalnosti ni za porodicu, ni za majku koja mu je dupe prala. Razumeš li me? Tako on nema pojma da je to normalna stvar, da kad ti neko nešto pomogne u životu, da sutra, ako tebi treba nešto, da taj neko bude, znaš ono, da kažeš, jebote kako ne razviješ neku vrstu empatije prema nekom ko ti pomogne. Monstrumi. Druže, kako ne razviješ, jebote, zamisli, meni bre neko nešto kad pomogne u životu, druže, pa govna bi jeo. Govna bi jeo, ali ne zato što ja mislim da to tako treba, nego zato što osjećam tako. Jer je taj neko imao osjećaj za mene, kako da ne voliš tako nekog. Razumeš li me? Užas, kaže, da ja treba ovde kurac da pušim svima što su bili uz mene, kao boli me kurac, ne mogu da o njemu dokumentarisam.
Ono će da maže govnima. On rekao juče, zašto je ispala frka? Zato što je on hteo da iskomentariše Dalilu i cara. Kao šta to, kao slušam ovde ove šlag... Meni rekao sinoć šta je hteo. Kao slušam ovde ove šlagere, ove budalaštine, ove gluposti, kao... Nasisavate porodice jedni drugima, kao i sad se kao mirite. Njega boli što se oni mire. Njega boli što se oni mire, druže. Vidi, da Dalila hoće, 5 dana joj treba. Da. Da ovu nabije nogom i da pređe kod nje. Veruj mi da Dalila hoće. U jednom trenutku sam pomislio da je Dalila negde nešto... Ona odlepila za ovim, bre. Ona odlepila za ovim. 5 dana joj treba da ovog nabije nogom, da on ovu nabije nogom u dupe, ovu ne može očima da gleda. Zato i puca. Samo vraća 1-1. Verujte mi. Kad je on istračao sinoć, Dalila pogleda u mene, pošto je videla da u trenutku, i pogleda u mene, i ja joj rukom pokažem ovako, rukom, ma. I ona faca ovako. No, bole, sad ću ja da... Bole Dalilu kurac. Stao car preko puta nje noge, joj se oduzela mučenici. Dobro je. Plakali on i ona na iste pesme. Počeo Janju šta plače. Molim! Počeo. Ne, imam još 4-5 medica dao matora i poklonio. Počeo plakali na iste pesme. A šta, Alex? On je video da ona plače. Da, ja gledala. Kad je ona počela da plače, prve suze kad su pale, on je... Pa da, popio 2-3 piva, nije mogao se skontroliš. Seo pozadi, onda kad sam ti ja rekla... Sviđa se kad sam ti ja rekla, pogledaj. Tad je on seo, i onda njemu Aleksandar prišao i kaže mu, šta ti je? Normalno ga pitala. Ništa ružno, ništa, samo rekla da si okej. Ovako, i on je tad motorom kurac, i otišao. Aleks bre uvenula. Počinje da me bude žao, Marike. Kome nije žao, druže, devojka uvenula? Ste normalni. Nije mi je žao niko koji u vezama u kojima im nije ništa lepo i gde se plaša da nešto izgovara. Beži, pripajanje. Pa ja i kan. Mi smo još čekamo cecu da napišem. Uvenula, druže. Uvenula, devojka. Koliko sam ja skovala? Na pjesmu Majka da me dočeka, teško doći u svoju čašu. Da. Ali to počeo. Posle toga, Jovo je krenuo da nešto, zavistio sam na Aleksandru. Rekao je kao, ajde, nervozan sam ovo. Da, izašao je napolje, ti i ja smo ušla, ti si izašla, ja sam ostala, sveća pa sam ostala. I on je skako tu, ne... Da još ona ulaze i kaže meni, da je lomi, još ja instinktivno krenem i vratio se brzo. I on je na nju nešto galamio vezano, vidiš kako ispada, nešto tako. On je rekao, ja sam onda ušla i krenula. On se brine kako šta ispada zbog realitija. Meni je to rekao sinoć Aleksandra, kaže, ja ne mogu, kaže, on sve to gleda, kaže, bez realiti, sve moje realiti, razmišljam. Pa neka raskine s njim, šta? A neće, zaljubila se. I kaže mi, sinoć u kušiju, Neće, zaljubila se, trpi. Neće, moli ga me, si porad. Sinoć mi je tako da se zaljubila. Čovjek poludi, prebi ga. I rekao mi je danas pričati, da ću mi pričati. Zanibaj se u... A ne lupati. Mani me toga. I ovo je isto i svi maltretiraju. Momci nemaju pravo da kažu ništa, pa se rači, ko te jebe? Užas. Ko te jebe? A sinoć, Ani. I ona se preklapa i ne da ti ne možemo pičku materiju jebati. A jebi ga. Ja bih, ali nisam ni Alex Nikolić ja. Napušla sam. Kao šta je on plakao? Kaži mi šta ti misliš šta je on plakao? Aj šta ti misliš šta je plakao? Časa. Umeš još jednu pesmu, toliko da je došlo da se ljubila s njim. Možeš, šta god. Živjela, pa sa žurke. Pa kad sam ja došla u kući, to je još četak. Što ćemo u sledeću? Pa posle toga je prilazila, ljubila se s njim, tako da šta hoće. Što neću? Zapušavala ona Anu Jovanović, Aleksa. Ma ko je jebe? Što se sedelo u pušioni. Ovo je kartar bilo. Tužna stoga. Pa to je to. Zašto je on plako? Što misliš da je to plako? Devojka nije mogla. Ali posle je došla, ljubila se s njim, ja videla. Ma da, to je to. Ne, neverovatno. Nema vesu.
Neverovatno. Kažem ja njoj, stvarno misliš da, da, da on želi da bude s tobom? Može pas. Kao dolazi posle, uzima pivo, kao daje, kome dao? Šao, da da luksu, kao izlazi, pije još jedno pivo, razumeš? Da. Šta si se 5 godina folirao da ne piješ, ne razumem. Salo da sunča. Razumeš? Ja svoj celulit isto. Sad ću da se namestim. Šta si se folio? Jebote, jel mogu? A sinoć, e, u sred problema celog, on razmišlja kako što ispade. I kaže, ja ću u narod pita da osolim po svima. Da sunču malo drugu stranu. Da vidiš. Neću. On sinoć kaže da će... Mogu vruće mi je u ovom, stvarno mi je vruće. Sponi ovo, jebote. On kaže sinoć da će u narod pita da osoli kao po svima. Što ne može sad? Pa nije to, zato što ispada, zato što treba da se, treba fanovi, treba da se dobro plasira. Pa ne može. A čak, jel on stvarno misli da će ovim ponašanjem da, da ispadneš da pa u narod? Ja ne znam ko ne vidi. Da li je narod retardiran da ne vidi da je on dželat, u stvari. I da li ili ne. Ja ne znam da li je narod retardiran. Jer vidi, on, ovaj kako se zove, Dalila, ono sve što je pričala, sve dolazi na svoje druže. Da nikakav uticaj nije imala na njegove odnose sa porodicom, da ništa uradila mi. Ko što nije Aleks, šta ima, kako može Aleks da utiče na njegov odnos prema nam? Jer on kaže da on Rešićku uopšte ne može. Ga neće, neće mu srce, kaže Rešićku. Pa jel reče on ovde da se, da je nama zamerio što smo podržali Dalilu? Da, da. A sinoć kao, prvo se izlete, kao, boli me kao kurac, kao, kao, za njih meni je super sad, a posle toga kao, a posle toga kao, ove, što se zove, kao, neće mu srce zbog podrške. Pa, šta ti neće srce zbog podrške, boli te, Dalili? Ili ti, ili te boli kurac? Nego žuri, znaš, kontradiktoran je u sekundama bio. Kad ga proradi iskrenost jer je popio, znaš, pa vidi da zasere, pa vraća u okvire žrtve. Jadan on. Koja žrtva, druže, posle 5 godina si lomio isto ko posle meseci i po dana. Znači, ti si takav, ti to hoćeš. Ti hoćeš da se sečeš, režeš ovo ono. Što je s tobom? On je rekao da ga je brat optužio za 3000 evra da je ubica. Šta dalje da pričamo? A David viče da nikad to nije znao, da to nije imao pojma. A on je išao po putu jadan da bi bio žrtva, pričao kako ga je brat optužio, a David kaže nije imao pojma s tim. Či ti guziš rođenog brata, druže, pričom da te optužio da si ubica za 3000 evra, dečko nije znao. Šta si očekivao? Šta očekuješ? Pa ima sve poklaćeno za 50.000 evra. Si ti normalno? Kakva je Denis, kakav Mihić Lernajić? Ha? Papa Denis Mihić, ovo je najluđi. Pa ovo je vrlo opasno ludilo. Dečku isprali mozak s realitijem, druže. Dečku isprali mozak s realitijem. Ja kad sam govorio u trojici da su oni u braku zarad medija, da bi se slikali po Instagramu, mene napadali svi živi, i on, i ona, i cela kuća. Ja kad sam vikao to. Ne, on samo ima... On je emotivna i energetska pijavica. Razumeš, on ne ume da funkcioniše sam. I on onda samo traži na koga da se prikači da mu pije krv. Vampir. Razumeš? I dok te ne isisa krv, dok ti život ne upropasti, on te ne ostavlja. Takvi ljudi postoje. Tako je ovoj krv pio. Kao otišlo s drugim, druže, otišao bi s petoricom. Otišao bi s petoricom u isto vreme. Sam pitao, ima li 5 slobodnih ovde? Ajte, momci. Da sam na njeno mesto. Ajte, momci, se spasim bede, pa nek me sudi ceo, boli me, nabijem na kurac ceo svet koji će meni da sudi, a da tamo puše kurac kumovima mimo kamera. Da se okume da bi se prcali u svingeraju i onda će te da dođu da ti morališu, druže, a kroz njih protekli kilometri tuge, druže. Jebalo ih, nije ih jebao onaj ko nije pitao. S
Onda će te fine, da bi se mužu pokazale, pošto su popušile kurac kumu i komši, da bi se mužu dokazale da vide na TV-u neku da kažu, gle, ona kurva. Znaš, da bi svoje moralne norme predstavile svom mužu kao idealne, jer su one idealne žene, a vamo guta spermu od kumu. Ma duvaj, bre, kurac, klošari, nabijem vas na kurac sve. Druže, ako se jebeš, jebi se, ako se ne jebeš, ne. Koga boli kurac, druže? Ti ću seći kao, ej, vidi ona je ovakva, ona je nekakva, znaš, jadan čovek, lomi staklo što je rud. I što će da uzme 50.000 evra za to lomi staklo? Što čovek hoće da uzme 50.000 evra? Od svega samo glumi žrtvu, a džela ti je u stvari. To ti je vuk u jagnjećoj koži, to ti je obrnuta psihologija. Razumiješ, on sad mrzi Aleksandru, zato što Aleksandra nije neko ko će njega da napušava kod Dalila. On Dalila u Bosni namerno je navuče da ga napušava. I onda, jadan, onaj dan, koga je tero da ustane da kaže šta će ovaj kurvar i ova najveća k? Tu najveću k si najviše voleo, gospodine. Pa se onda setiš nekih poruka od pre braka, kao ona pisala s Dinom i sve izvrne namerno, kako je on žrtva. Sve najgoru pravi, da bi je podbuo, da bi ona njega napadala, da bi on bio žrtva. A onda posle mesec i po dana vajne veze, on uzme pa lupa ova stakla ovde i reže se i onda kao, mi će trči, nemoj, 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 predstava za imbecile. Pa to kod koga prođe, druže, taj treba na lečenje da ode. Je bi anketu sproveo i video koliko u državi ima bogalja i bolesnika koji veruju u to. I odveo ih sve na lečenje. I to o trošku države, o trošku zdravstvenog fonda. Povećao bi poreze da lečim te bolesnike, ne bi li ozdravilo društvo. Puši bre kurac, budalo. Da onako, ovako se steže. Ko da će da prdne, druže. Majke, meni smiješno. Sad kad sam sve izvalio, sad mi je smešno, druže. Ja ne znam da li postoji idiot napolju koji veruje u sve ovo. Daj, bre, ja bi pelcovo te ludake, nešto protiv Vesnila i ludila, bre, šta je s tobom? Koji veruju u tu budalaštinu, da razumeš da je neko od žrtva. Moš me i ja žrtva. Da, sinoć mu Alex kaže, jao, šta mi se sve izdešavalo, seti se da mu se nešto desilo, razumeš, negde pred kraj. Kad je rekao da bi nas isu...